Pozdrav ljudi, evo me u još jednom videu s kratkom, ali slatkom. Bito je da izbacujem videa, ne znam zašto ljudi neki imaju potrebe komentirati, ne znam što pretjerano, stvarno. Ono, izbacujem kako izbacujem, ne govorim za vas neke koji ste mi stalno, nego neke i novi. Šta vi imate komentirati, ja se to brisu sam, nema veze, niste morali. Ja sam to samo brisu poruku, tako da ono, nema bez veze, dolazite, ja ću vam to brisat. Vi novi koji dođete, ja ću vam to brisat. Ako imate neke potrebe za nekakvim glupostima, pisanjima, ja neću na to odgovarati, ja ga brišem. Ne znam što to imate odpisat, kad znate da ćete biti obrisani. Tako da, eto, vi to radite, vi to volite, vi to radite. Šta ću vam ja. Tako da se mi ljudi vidimo, pogledajte onu veliku zgradu. To vam je ona zgrada što je s balkona svog slikam. Tako da, eto, ljudi moji, uživajte, vidimo se. A ne znam, ću još danas snimat, vani sam, malo bi bio bez interneta, idemo prema Božić, u ponedjeljak je Božić, tako da malo bi bio onak, ajmo reći, bez interneta, nisam stalno, zaluđen sa internetom, YouTube-om, nego eto, volim zbog vas izbacivati jer vas volim, se pozdravljam Ziki, naravno kraljicu, isto moju frendicu, dobro, Jokin kanal, Joka, pozdrav prijatelji, frendice moja. Puno ti zdravlja želim, Elizabeta, prijateljica, puno pozdrava, Sneki, puno pozdrava, Biljana, puno pozdrava, za tebe prijateljice, svi ste vi moji frendovi, ako nisam sve neke nabrojao, izvinjavam se, vidimo se ljudi, uživajte.